Svoje iskustva kada su još kao mladi ljudi doživjeli saobraćajne nezgode i ostali prikovani za kolica sa maturantima svih staropazovačkih srednjih škola podelili su Milan Srdić i Kristina Grbović. Milan je 2008. godine vozio motor i kretao se uz desnu ivicu kolovoza kada je na jednoj raskrsnici došao u kontakt sa potpuno tehnički neispravnim kombijem. Pao je sa motora, glavom udario u ivičnjak i leđima u banderu, a kacigu nije nosio. Milan je ličnim svedočenjem đacima ukazao na greške u saobraćaju koje su bile kobne i dovele ga do trajnog invaliditeta. Ja sam inače inženjer saobraćaja, inženjer bezbednosti u saobraćaju, jer ona saobraćajna nezgoda koju sam ja doživeo kao srednjoškolac navela me na to da upišem fakultet i da se time bavim. Tako da moj stav i moje je da sačuvamo što više mladih ljudi, da sačuvamo što više mlade dece i da svi žive srećno i nasmejano. Kristina je ispričala da je do njene nezgode došlo kada je vozač pri brzini od 170 km na sat po klizavom kolovozu pri preticanju izgubio kontrolu nad vozilom. Ona tada nije bila vezana, što je zauvek promijenilo njen život. Milan i ja smo predavači na projektu Još uvek vozim, koji za cilj ima povećanje bezbednosti u saobraćaju, prvenstveno mladih, ali i svih ostalih učesnika. I mi se trudimo da kroz svoje greške utičemo na mlade ljudi i na sve ostale, da ne prave iste greške kao mi, da budu odgovorni u saobraćaju, da poštuju saobraćajne propise, jednostavno da ne dopuste sebi da budu upozoreni na način na koji smo mi, pa tek onda da razmišljaju o svemu tome. Tribina pod nazivom Još uvek vozim u Srbiji organizuje se već 6 godina zaredom. Realizuje se uz podršku agencije i lokalnih saveta za bezbednost saobraćaja.